se ovdje kuva? Čumur se pravi tako. Ima se neka čorbica. Ovo je dom na planini Boranj. Ja više pazim na kameru nego na svoj nos. Meni je malo sada više problematično, pošto nisam poneo štapove. Pozdrav narode, pozdrav drugari. Šaljem vam veliki pozdrav iz zapadne Srbije, iz Podrinja. Nalazimo se na samom ulasku u Radaljsku banju. Ovdje smo parkirali naš prevoz i krećemo na pešačenje na planinarsku stazu na planinu Boranju. Planina Boranja za nas neće biti obična, uobičajena pešačka tura zbog jednog tužnog događaja koji se desio tačno pre 5 godina, a o tome će nam nešto više reći naš predsjednik Planinarskog društva Panonci, Krsto Baćović. U znak sećanja na našeg dobrog i nezaboravnog prijatelja i planinara Ratka Dimitrijevića, zvanog Grale iz Subotice, organizovali smo danas ovu šetnju koja je sada već tradicionalna. Svake godine u novembru dođemo iz Subotice da obiđemo mesto gdje je Rale preminuo i da odšetamo stazom dužine 12,5 km kojom Rale, nažalost, te 2020. godine nije uspeo da je pređe. Naime, sudbina je htjela da Rale baš na ovom mestu premine i u znak sećanja na njega i na naše divno prijateljstvo i jedno veliko divljenje koje smo gajili svi prema njemu, organizujemo ovo pešačenje koje, bar dok je nas, će biti zaista tradicionalno. Slava mu. Hvala mu. Ajde napravimo jednu zajedničku. Može. Ajde, Leli, slikaj. Slikat ću ja, da, slikat ću. Ajde, slikat će. Slikat će nas proizvoditi. Dođi tu. Da čušem. Bogatila. Jeste. Ostaci po planini. A tu nam je i Gaga. A pa da je bez mene da prođe akcija. Ja taman htedoh reći da je ovo druga nešto lakša staza posle Arilja gdje smo bili. To je bilo lako, onako lepo za uživanje. Posle toga smo uglavnom bili na nekim baš teškim stazama. Pogledajte ljudi ovo vreme. 15. novembar, ako se ne varam, danas. Mi se stojimo i u kratkim majicama. 15. Moram da ti ispravim. Hvala Gaga. 15. je dakle danas, neverovatno.
To nije zevan. Što se ovdje kuva? Čumur se pravi tako. Ja mislim neka čorbica. Tu malo zapališ i onda ispadne čumur, jel? Aha. Ko lepo izgleda. Malo zapališ, pa onda ugasiš. Jeste, i onda spakuješ u čumur. Čumur se peče, kažem. Mogu samo da zamislim kako je ovdje lepo kada ima lišća na drveću, kada je sve zeleno. Bukova šuma. Pročitao sam podatak da na Boranji 90% vegetacije zauzimaju bukove šume. I da je bukva sa ove planine jedna od najkvalitetnijih u Evropi. Prešli smo nešto više od 4 km i nešto više od sat vremena smo na stazi. Do ovog mesta išli smo ovim širokim kolskim putem, a na ovom mestu se odvajamo desno i staza kreće kroz šumu. Orijentir nam je ovaj putokaz na ovom drvetu. Dakle, skrećemo na stazu ka planinarskom domu. Zaista je prelepa ova bukova šuma. Drveće je visine pa sigurno od 40, 30-40, možda čak i 50 metara su visoke ove buke. Ogromne su. A ja sam i inače u nekim od mojih prethodnih videa rekao upravo da su mi bukove šume i najlepše. I kažem šteta što ovo ne vidim u puno svoje lepoti kada je lišće na drveću. Ali lepa je i ovako. Zaista ova duga, visoka, prava stabla. Zaista je. Staza vodi blago uzbrdo. Jedino je problem što ovoga puta nisam poneo planinarske šrapove, računajući da mi neće biti potrebni. U principu, zaista do sada nisu bili potrebni kao ispomoć, ali sada je malo nezgodno, pošto vidite da je zemlja prekrivena opalim lišćem i sada je dosta klizavo. Tako da ne bi bilo loše da sam ih ipak poneo za ispomoć protiv klizanja. Ali šta je tu je, morat ću biti malo pažljiviji, malo obazriviji prilikom penjanja, mada ukoliko bude staza ovakva i u spuštanju, tada bi oni bili mnogo potrebniji. Stigli smo do planinarskog doma, a ovdje vidimo vredne ljude koji spremaju, planinari, naše kolege koji spremaju drva za zimu, da. Srećan dan, ljudi. Evo vidim putokaz. Dakle, da smo od Radaljskog jezera prešli 4 km i još nekih možda 500-600 metara ispod njega smo ostavili auto. Inače, ovo je planinarski dom planinarskog kluba Gučevo iz Loznice, koji se zove Šarena buka. Dakle, ovo je dom na planini Boranji.
I tako, nakon osveženja i pauze u planinarskom domu, nastavljamo dalje kružnom stazom, a na ovom mestu, na ovoj raskrsnici, gde vodi staza prema Markovom kamenu, gde mi ovoga puta nećemo nastaviti, nećemo ići, ipak ćemo otići levo tom stazom, tim putem, jedno kilometar otprilike se spustiti do jednog mesta, odakle kažu da je prelep Vidikovac, na Drinu i na Bosnu, Republiku Srpsku, preko Drine. Bila je objava za Sokolsku planinu, ali vi ste išli na Jagodnju i delom na Boranju. Ali smo taj kamen penjali. A to je Mačkov kamen, on se nalazi, on je vrh Jagodnje. Nema veze sa ovom. Vi niste bili na Sokolskoj planini. Zato što je bila kiša i onda je vodič, tako su odlučili. Evo nas na jednoj čistini, gore na vrhu Boranje, i sa ove čistine se pruža malo lepši pogled u daljinu, može da se vidi. A sa crnog vrha, najvišeg vrha planine Boranje, koji je u gustoj bukovoj šumi, nema nikakvog pogleda, pa zato možda baš i nije toliko atraktivan. Inače, on se nalazi, ako se ne varam, na 856 metara nadmorske visine. Idemo još malo dole, da vidimo kakav se pogled pruža. Da li se vidi, kako smo čuli, reka Drina i preko nje Bosna i Hercegovina, Republika Srpska. Na ovom prelepom mestu, na ovom Vidikovcu, pravimo jednu lepu, malo dužu pauzu, isto da uživamo u ovom neverovatno lepom novembarskom danu. Eto, polovina je novembra, a vreme je pravo prolećno. Ima sigurno oko 20 stepeni i zaista smo danas nagrađeni ovako lepim vremenom. A Grkinja, gde ste bili, gde? Koje bi? Grkinja bi trebalo od udrčaja levo, odnosno mi kad gledamo desno je. Da. Trebalo bi da je ona onako, sad ne znam tačno, ali mislim da je uz udrčje. Trebalo bi da se vidi Majevica, trebalo bi da se vidi možda i Konjuh. Sad ne znam tačno, bez da lažem, a ne bih. Ali za udrč znam sigurno. Biće. Samo dođite ljudi. Dođite sa nama Panoncima. Sjajan doživljaj je zagarantovan. U odličnom društvu upoznajemo drugarčići, hoćemo za jedno prelepe krajeve naše zemlje
i regiona. Vreme je da krenemo dalje. Imam ja tako dok jednom ne razbijem nos. Jer više pazim na kameru nego na svoj nos. Evo, približamo se polako kraju staze. Celokupno moje društvo zaista uživa u prirodi, u malim stvarima. Zastajkivali smo zaista više puta i slikali se. Nije potrebno mnogo da bi uživali. Dobro društvo, lepa priroda, a danas nas je poslužilo i lepo vreme. Sada idemo opet malo jednom prečicom, neobeleženom stazicom kroz šumu. I zaista je lepa šuma ovde. Ajmo brzo, šuma je ovdje, mrak će nas ubiti. Polako se spušta veče i nadalje moramo malo sada već smanjiti odmore, smanjiti slikanje i požuriti da nas ne uhvati mrak. Ajmo ljudi! Ajmo, mrak pada, moramo kroz šumu. Nisam poznavalac pečuraka, gljiva, ali sam upravo danas pročitao podatak kada smo dolazili da je ova planina vrlo bogata jestivim gljivama, da. I zaista evo sada na više mesta usput vidimo pečurke. Inače, planina Boranja je uz susedne planine Jagodnju i Gučevo bila poprište velikih bitaka u Prvom svetskom ratu. I pročitao sam podatak
da se na ovoj planini još uvek mogu naći ostaci rovova. Dakle, koji su kopani pre više od 100 godina. A evo, upravo ovo mesto je, na ovom mestu vidimo nešto što bi moglo predstavljati rovove iz Prvog svjetskog rata. Čekaj. Evo je. Drži. Sloni to granu, ako može. I da zakači. Ja kad bi ona htjela, evo. Da, to bi moglo biti to. Ovo je neki kanalić. Da li jeste ili nije, stvarno ne mogu znati. Ali eto, pročitao sam danas upravo taj podatak. A ovo je neka Karletova prečica na Raletovoj stazi kojom se spuštamo i kao što rekoh, meni je malo sada više problematično pošto nisam poneo štapove, a kao što se vidi mnogo je opalog suvog lišća i baš je klizavo. Ispod tog lišća je vlažna klizava zemlja i stvarno bi štapovi sada odlično došli, ali dobro, šta je tu je, malo pazim, više sada manje snimam, bude proklizavanja s vremena na vreme, ali okej. Za sada još nisam uhvatio zeca. Evo nas već u sam sumrak, stižemo sa ove planinarske staze do mesta gde smo ostavili naš prevoz. Eto, ovu šetnju smo odradili u znak sećanja na našeg preminulog kolegu planinara i sugrađanina Raleta. Imali smo sreće, bio je zaista prelep dan. Pravi proletni. Staza je zaista lepa, lagana i zaista smo uživali u svakom minutu. u svaku minutu. Idemo sada malo do Banje Koviljače, gde ćemo nešto večerati, gde ćemo nešto popiti. Jer lako je biti planinar. Lako je biti planinar, da. Pozdrav svima iz podnožja Boranje. Do nekog sljedećeg viđenja, a ja i moj drug Atila, kao i svi ostali, jedva čekamo neku narednu akciju.